se, evo, evo! Deribašića, kakva divna šansa! Tu loptu na desnoj strani, centar šut, lopta stiže do Deribašića! Deribašić, 3-2 za Partizan, svi leže, igrači Hajduka, igrači Partizana, oko mene i navijači Partizana kažu šta? Svaka čast majstori. Kako je? Kažite. Ma majstori, majstori, bio je ofsajd. Evo jedan koji ima smisla za humor, kaže bio je ofsajd. Da, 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 rekao sam da nije gotovo, znao sam da nije gotovo i nije bilo gotovo. 3-2 je za Partizan u Kuli, 3-2 je za Partizan. Gotovo je, gotovo. Jedan navijač je sada utrčao na teren, šta mu je? Do duše ne mogu da mu zamerim, da sam bliže, možda bih i ja bio u uskrišenju da utrčim na teren. Evo nekog dečka ubeđuju. Sunce sija, sunce je u Kuli, sunce. Sunce sija, niko ne zna kako nam je, kao na mesečina kod Bregovića. Kakva kiša sija, sunce. Ovo je kao u Veneciji. Evo ga Deribašić, evo ga Andrija, evo ga napad novi Partizana. Idemo opet, ajdemo Andrija, ajdemo momci. Kraj, kraj u Kuli, kraj u Kuli. Kraj mene, kraj mene. Momci igraju sa podignutim maramicama, igra se kolo crno-belo ovde u Kuli, padaj kišo sad koliko hoćeš, ne možeš nam ništa!